Moramo što pre da isporučimo ovog puta, požuri. Gde tako mi idem? Ne znam, nisam, vidit ćemo u kolima kad dođemo. Pa to je malo problem. Nije problem, brzo ćemo svakako da stignemo u kolima nego peške. Da pada kiša, nisam poneli kišu. Ne, to je problem. Dobro, idemo u kola sad, ajde. Kiša nam ne može ništa, ali tako si ne. A ti tu kutija ona? Dobro. Čale, vidiš koliko smo pokvasili kutiju od kiša? Šta si uradio sa volanom? A pa ništa. Ne! Šta ćemo sad? Bićemo ovde ispod trema dok kiša ne stane. Nemoj da pokvasiš u kutiju, drži, ovde ti je već mokra. Šta mi šta je unutra? Pa ne znam, možda neka majlija, ne znam. Ipak je to vredno. Mislim da nije majlija, pošto dosta je onako popunjeno, nema mesta za vazduh i mislim da je nešto drugo. Izgleda da je stala kiša. S obzirom da nam auto uopšte nije u funkciji, ne znam kako će uspio uopšte da skine s volan. Morat ćemo peške da idemo. Što ne možemo da idemo autobusom i taksijem? Ne može, pod jedan autobus ni taksi ne voze toliko daleko, pod dva mnogo je skupo i ako voze, a pod tri pešačenje je puno zdravije i za noge i sve. Evo, sunce zagreje, ajde krećemo. Totalno kutlja postaje sve teže i teže, ne znam da li se to meni čini ili... Daj ti malo nosiš. Ej, jesi slabić, ja rekao je podiš, štegove ti ništa, pa samo telefon. Pa dižem date, ali drži mi telefon ovako na peši. Daj da se odmorimo. E, znaš šta, bio ću pravo za ovu kutlju. Evo, danda da onda ovih 5 minuta kako nosi sve meni teže i teže u ruci. Ne znaš šta je to. Pa ja ti kažem, nisam ja toliko slaba. Možda se nalazi neka energija, neka majlja, gdje znam, sila neka, pojem ne, šta je ovo. Viš kako je čudna kutija ova. Zašto je neko stavio zlatni papir ovde? Ne znam, samo znam da je ovo jako specifična kutija. Da je otvorim? Ne, ako već u poverenju piše da ne smijemo da otvaramo, onda nećemo da otvaramo. Čekaj, gde mi trebamo da stignemo uopšte što puta? Loznica, Knjaževac, Novi Pazar i Bor. Bor. Tačno. Da ćemo tamo da idemo. Tu smo vidjeli te ulice. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da se samo u ta četiri grada nalazi ta ulica. Nema neku Smederevo možda ulica, nismo vidjeli dobro možda. Tata, gladan sam. Ima i slajm da se kupi na trafici, ćele. Šta je ovo, ćele? Ćele, bre, gde smo mi? Si sigurno da nismo pogrešili neki put ovde, šta je ovo? Ovo je ta zgrada. Imamo jedan problem, to je da ne znamo tačno koju broj sećaš se, tako da ćemo ovaj morati da najverovatnije, nažalost, idemo od svakog stana i da pitamo da li je neko drugi u kutiju, tako da... Možemo nekoga da eliminišemo, tipa da znamo... Ako idemo na verovatnoće, to će možda da bude rizično dosta. Ali ova zgrada je poprilično velika. Ali to nam je jedini način. Dobro onda, hajde idemo. To je ta zgrada, idemo.
Ne možemo liftom zato što moramo sve stanove da obiđemo. Ajde, idemo. Čeka nas dug put. Kada se može vidimo u Žunčinoj kutiji? Da li je ovo vaše kutija za vas? Ne vredi ova kuća, ali stvarno pola dana smo izgubili na ovom, nema previše stanova stvarno. E, izgubili smo 2 sata, samo 15 stanova. Neko ne može da otvori, neko nije kod kuće, neko je mali kod kuće, neko kaže da nije, neko se premišlja, pa smo čekali mog majmuna, ono gde 5 minuta da vidi dalje naručio. Ali moramo dalje. Ja sam baš mislila da ona žena kad se onako premišljala. I ja sam mislio. Moramo dalje, šta ti je? Ne. Da li je ovo vaša kutija? Ne, ne si mati, se krivo ono ljudi. Vi čele, možda ne moramo sve stanove dobiti, ali se malo razloče da baš u... Mislim, možemo barem 10% da postavimo. Ali šta ako je baš u tih 10% koje zaobiđemo prava? Moramo ovo da isporučimo, ipak je to naš dobri prijatelj sad, kome, ne znam. Možemo liftom ako bi požurili, ali opet to je samo jedan sprat, ne vredi. O, dobar dan, profesore matematike, jeste vi ovo naručili? Gospodine, da li ste ovo vi naručili? Na kovo je to? Nis. E, gde ste pijeli? Ovo možda tvoj mama naručila ili mama? Nije. Si ovo ti naručio? Tata kutija postaje sve teže i teže. Ne znam šta se nalazi unutra. Dobar dan, pozdrav se Ujević. Da li ste možda vi ovo naručili, koji slučaj? Tata, ja sam se stvarno morala, smo u tešku kutu, ko zna šta je u njoj vrte. Ajmo kući pa sutra, da vidimo, imamo još 3 dana, pa ja vam stavite. Upravo si, idemo.